Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. O, da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. O, došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede brenerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. Zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. O, Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. O, hvala unuče, volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako! Tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? Sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. Zatim malo šećera i naravno zelenila. O, da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. Zatim ubaciti štapiće i odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nikol mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla.
O da, konačno sam stigla u šumu. A treba naći med. O, izgleda da ni samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. A gde je moj med? A, evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. A mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nikol može probati to. Prijatno. Wow! A šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidelo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nikol je već pripremila crtež sa novim jelom. Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš krofnu u Meku? A što nećeš sam da spremiš? Nikol svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. Kako lepo. Nikol će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ja, ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nikol. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na krofne. A zatim iseći jagode za ukras. Da, ovo je predobro. A Nikol će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Majko gladnio, ali to je za Nikol. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast.
Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju Oreo kolači. Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. To ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. O, Mike, super si smislio to. A vreme je da Nicole proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lijepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. O, to je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. A za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, a gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! Šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. Bako, Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu. Naviću tajmer i to je to. Bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću je šećerom u prahu. Super, Bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minut te ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. A miris je divan. Jao, daj baki malo cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, divno.
Okolo ću također premazati tortufilom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor. O da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone njorc. Preko ću također sipati ukusne bombone. Eto, sve spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje i mlijeko. A zatim promešati sve. O da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. Zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smijete. Nikol, probaj. Kakav miris. Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudio ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! A bako, ti mnogo dobro kuvaš. A volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota! Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedila 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi. Da li nam tačno ovdje treba? Mamice, kako je strašno ovdje. Da, jeste. Čak i za mene. Plašim se buba švaba. Dobro, pravo vreme da izgradimo krevet iz naših snova, a ispod njih kućice. I ja hoću ovakvu. Vidi. Jao, slepeću od ovog svetla. No. Moj krevet će biti mračan i jeziv. Naježila sam se. Okej, a vreme je da naručim sve neophodno za moju buduću kućicu ispod kreveta. Prođite, molim vas. Da, hajde ovamo. Come on! Hvala puno. Odličan posao, momci. Ćao. Wednesday. Pogledaj kakvu lepotu su napravili. Polako, tako je. Baci kocku. Svaka nam čast. Mi smo pravi majstori, jel da? Dodat ćemo još nekoliko dodira i to je to. Da, sve mi se tako sviđa. Hvala puno još jednom. O, da, oduševljena sam. Ova soba iz mojih snova. Odvratno. Okej, vreme je da i ja krenem da radim. Šta je smislila? Prvo ću podeliti sobu na pola. Ovo je moja strana, a ono je tvoje, Nid. Stvar, donesi kutiju ovde. Izgradit ćemo najstrašniju kuću ispod kreveta. Takvu još niko nije video. Odlično, bravo. Da vidimo. Da. Odlično, to mi treba. Dakle, vreme je da napravim krevet. Stvar, hajde, spusti se dole i daj mi bušilicu.
Hvala. Dakle, uvrnut ću eksere i sve će biti spremno. Odlično mi ide. A sad je vreme da okačimo zavese, da mi niko ne smeta. Tako je. Izgleda super. Ja u muka mi od ovog plavog zida. Treba ga hitno zalepiti papirom sa osvetljenjem. To će izgledati jezivo u mraku. Tako i hoću. Stvar, šta sediš bez posla? Donesi vunu. Jao, kako si lenja. Onda mi nemoj da smetaš. Dakle, ovu vunu ću zalepiti ovde. I naravno neće ostati bela. Imat ću ne oblake, nego tmurne oblake. Hajde, stvar, radi nešto. Nice. O da, baš mi se sviđa. To je to. Kako vam se sviđa? Mamice, kako strašno. Konačno mogu staviti svoje magične knjige i Amajlije. I također ću napraviti ljuljašku sa velikim lancem. Konačno je stigao moj super set za žurku. Tu je disko kugla sa lampicama. Kako lepo. I jedva čekam da pozovem društvo. Osjećam da će to biti legendarno. Halo, ćao drugarice. Čekam vas u 7 kod mene. Dođite svi. Evo ih. Dolazim. Ćao, čao. Kako vam se sviđa moja kućica ispod kreveta? Prođite. Hoćemo se slikati? Hajde. Zapalit ćemo selfie. Kako zabavno. Čekajte, šta se to čuje ispod kreveta Wednesday? Hajde da vidimo. Polako. Kako se plašim. Mamice! Wednesday, je li sve u redu? To je duh. Spašavajte se ko može. Jao, kakva je to buka? Opet ta Wednesday, kako me nervira? Dobro, smislila sam nešto. Organizovat ću svoj karaoke. Tako je. Proverit ću mikrofon. Da, odlično radi. La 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 la. Šta? Znači i Enid se zabavlja. Sad ću to brzo popraviti. Tako je. Šta se desilo? Gde je svetlo? Ako se čuje muzika, znači vreme za plesanje. Ova Wednesday baš voli da se kurči. U čemu je stvar? Ko je uključio svetlo? Ja, prestani već. To ti prestani. Stvar, reši to. Pa ne. Stvar, ja sam protiv. Ne. Rekla sam ne. Mukica. Jadan. Nije se udario. Wednesday, mislim da je potonuo. Smiri se, sve u redu sa njim. Jel da, stvar? Oh my god. Samo se kupa. Hajde, izlazi. Eto vidiš. Dobro je. Srećna sam. Sastavila sam Rubikovu kocku. I ogladnila sam. Treba poručiti Hanu. Da, tako je. Stigli su. Dolazim. Zdravo, zdravo. Unesite taj frižider. Hajde za mnom. Evo, stavite ga ovde.
Hvala puno. A vidimo se. Hajde da vidimo šta ima unutra. Wow, koliko slatkiša. Sad ću lepo ručati. Obožavam žele bombone. Tako su ukusne. Oduševljena sam. I ja sam ogladnila. Stvar, gde je moja čaša krvi? Tačnije sok od paradajza. O, hvala. Tako sam žedna. O, baš prija. Tačno, kako sam mogla zaboraviti na želoči? Bravo, Stvar. Podsjetio si me na vreme. Enid, možeš li mi pozajmiti par očiju? Moji su ispali. Šta? Wednesday, jedeš svoje oči, stvarno? Ma daj, šalim se. Nemoj se više tako šaliti. Uplašila si me. A vreme je da našminkam usne. Tako je, baš sam lepa. O, Stvar je došao u goste. Kako zabavno. Ne brini, druže. Svi padaju. Uspećeš drugi put. Moram dovršiti poglavlje moje knjige. U crnoj kući, u crnoj sobi je sedela. Šta? Stvar, ne smetaj mi. Šta hoćeš? Nemam vremena da se igram s tobom. I rumenilo, da, i malo senka. Ćao, Stvar. Nemoj me golicati. Prestani. Pa šta radi? Nema ni sekunde mira. Dobro, sad ću ga smiriti. Stvar, prestani da smaraš ljude. Hajde, sedi u kavez i razmisli o svom ponašanju. Jel ti jasno? Jadan, nemoj tako sa njim. Wednesday, pusti ga, molim te. Preklinjam te. Eto, slobodan si, Stvar. Nema na čemu. Obavezno dođi u posetu. I ti, Wednesday. Baš si dobra. Dakle, Wednesday, moraš pritisnuti jedno dugme. Hajde, požuri. O, odličan izbor. Sad će na tebe pasti kanta sa crvima. Ha, to će biti gadno. Hvataj. Crvi i zemlja? Stvarno mislite da me to plaši? Enid, šta se ti smeš? Hoćeš da te upoznam sa svojim cimerima? Šta? Fuj. Skloni ih od mene. Plašim se. Jau, pritisla sam dugme. I još jedno. Samo ne crvi. Dobra vest, to nisu crvi, nego cornflakes. Hvataj. Wow, volim cornflakes. Treba mi činije da ih probam. Ali pritisla si 2 dugmića, dakle dobit ćeš još i mleko. Šta? Mleko? Jao, sad sam sva mokra. Iako, znate šta? To nije problem. Mleko je baš ukusno. Ekstra. Njam, njam. Zadovoljna sam. Ako sam dobro shvatila, sad je moj red. Dakle, pritisnut ću ovo dugme. Šta me čeka? Možda škorpije ili još malo crva. Šta? Ne, to je noćna mora. Roze Nutella, šta može biti gore? Tako ružna boja. To se samo Enid može svidjeti. Sad ja? Dobro. Nadam se da ću i ja dobiti roze Nutellu. Hajde, gde su moji slatkiši? Čekam. Enid, čujem te. Nemoj se igrati s dugmetom. Sad ću ti pokazati šta može biti. Uzmi puno crne paste. One sa ugljem i mentom. Šta? Uj, kako gadno. Odlično. Sad te moram dobro prati. Potrljat ću ovdje i ovdje. Ne sviđa mi se to.
Pokvarili ste mi frizuru. Wednesday, vreme je da pritisneš dugme. Biraj koja ti se više sviđa. O, odličan izbor. Dakle, čekate crno perje. Znam da voliš crnu boju. Crna boja je divna, ali sad ličim na crnu kokošku. Wednesday liči na crnu kokošku. Tako je zabavna. Vreme je da ja pritisnem dugme. Neka bude ovo. Šta je tamo? Wow! Pa to su moje omiljene Skittles bombone. Obožavam ih. O, da. Jedva čekam da ih probam. Oduševljena sam. Skittles, to je još gore. Enid, izgubila si. Pritisni dugme. Odličan izbor. Već sam ti spremila puno popitova. Šta? Previše ih je. Šta je? Kako si? O ne, preživele. Loša vest. Okej, sad ja biram dugme. Želim ovo. Šta će biti ovaj put? Nevjerovatno. To su moji omiljeni žele oči i zelena sluz. O da, ekstra. Taman sam ogladnila. Konačno mogu pojesti nešto lepo. Baš ukusno. Odvratno. Moram izabrati ko će sada biti prvi. Biram Enid. Hajde, biraj dugme. Hrabrije. Nećete ujesti. Odličan izbor. To je šareni marshmallow. Izgleda baš ukusno. Probaj sama. Šta? Marshmallow? Wow! Kako su lepi i mekani. Neverovatno. Wednesday, jesi već izabrala dugme? Hajde, čekam te. Dobro. Biram ovo dugme. Super! Čekate 2 flašice ljutog tabasco sosa. Sigurno će ti se svidjeti. Sipam. O, tabasco, to mi je omiljeni sos. Ljut je kao đavo u paklu. Vidim da si zadovoljna. Da, sad imam super moć. Sos je toliko ljut da sva gorim. O, to je odlična prilika da ispečem marshmallow. Wednesday, pomozi mi. Nema na čemu. O, super. O, da, prelepo. Wednesday gori. Treba ih hitno ugasiti. Wednesday, sad ću te spasiti. Zašto? Odlično. Nijedno dete nije izgorelo. Devojke, brže pritisnite dugme ako želite da izađete. Wednesday, hajde. Dobro, biram ovo. Odlično, pritisla si moje omiljeno dugme. Ovdje moramo spremiti tortu. Imam dobar recept. Prvo ide brašno. Tako je. Idemo dalje. Zatim treba sipati malo mleka da bi testo ispalo nežno. Wednesday, jel ti prija? To je to. Ostalo je samo razbiti par jajeta i sve će biti spremno. Prvo i drugo. Da, tako je. A sada treba sve umutiti. I šta je sa mikserom? Ja sam čovek, a ne čini sa testom. Šta radite uopšte? Ups, upravu si. To nije bila dobra ideja. Ali sada moram ukrasiti sve. Zato mi je potrebno malo šlaga. O, kako je lep. Wednesday, probaj, to je mnogo ukusno. I na kraju idu šarene konfete. Ovo je najgora noćna mora. Ove boje me izluđuju. Osvetit vam se. O, Wednesday, mirišeš kao torta? Super, na redu je Enid. Hajde, brže pritisni dugme. Odličan izbor. Dobila si sen. Pazi samo da ti ne upadne u oči. O ne, ne podnosim sen. Uj, mrzim ga. Koga uopšte jede? Ne brini, to je to. Čekajte, šta je to? Wow,
Našla sam ključ! Konačno mogu izaći odavde? O, da! Wednesday, našla sam ključ i tebe ću pustiti. Hvala, Enid. Maštala sam da izađem odavde. Čestitam! Prošli ste sve kazne i možete ići kući. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao! Wednesday, bežimo odavde. Deca.